popričamo u nastavku, hoćemo li zaista ići na vanredne izbore 17. decembra? Zato što to ne zavisi od nečije volje, već zavisi i od zakona i zakonskih rokova. I da vidimo koji su to rokovi. I opet, kada do rokova dođe, kada izbori budu raspisani, kako će se ići na te izbore? Odgovore na ta pitanja tražim večeras od Pavla Dimitrijevića iz Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost iz Popularne crte i Ivane Petronijević, novinarke i političke analitičarke iz istraživačko-izdavačkog centra Demostat. Dobroveče i hvala što ste došli ovde. Hvala vam na poziv. E sad, gospodine Dimitrijeviću, pretpostavljam da kao i svi pratite vesti, gledate sve što se dešava. Jel biste vi rekli danas da izvesno je svakako ćemo imati sve ovo o čemu se govorilo, dakle izbore manje više na svim nivoima i u velikom broju lokalnih zajednica 17. decembra, kako je rečeno. Je li to izvesnost danas ili nije? Naprotiv, mislim da je potpuna neizvesnost i mislim da svih ovih godina uz reč izbori ide i neizvesnost. I to je prosto način vladanja sadašnje vlasti gde uvek kada govorimo o izborima ide i ta neizvesnost kada će biti. I zbog toga prosto ne možemo da uhvatimo zdravo za gotovo i da kažemo bit će izbori 17. ili 23. decembra i dalje postoji mnogo prostora da se ta nazovi odluka, iako nije formalna odluka nego najava, promeni i to više puta. Dobro. Šta je izvesno kada smo videli ostavke gradonačelnika u brojnim gradovima u Srbiji, uključujući i Beograd? Šta je tu izvesno? Pa izvesno je samo da će u roku od mesec dana, dakle od 29. septembra kada je većina o kojoj govorite podnela ostavke gradonačelnika, odnosno predsednika opština, da će oni u roku od mesec dana skupštine, lokalne skupštine će imati priliku da ili izaberu nove gradonačelnike, možda izaberu iste gradonačelnike, a ukoliko ih ne izaberu, onda se stvaraju uslovi da budu raspisani izbori. Ti izbori mogu najkasnije da budu raspisani 30. decembra. Govorimo o lokalnim izborima i to u ovim gradovima i opštinama gde su gradonačelnici, odnosno predsednici, podneli ostavke. Znači, samo podnošenje ostavke uopšte ne mora da znači da će izbore biti? Apsolutno ne. Dobro. Hajde da pređemo, doći ćemo svakako i do ovde. Samo da probamo da shvatimo da li rokovi i da li zakon govori da će izbora biti. Kada govorimo o parlamentarnim izborima, rekli ste mi malo pre oboje da u stvari postoji nekoliko, četiri načina kako do njih može da dođe. Mi smo negde podrazumevali sada se očekuje ostavka Ane Brnabić, pa onih mesec dana roka da neko drugi možda sastavi vladu. Vi kažete načina je više, ali opet, hajde da dođemo do nekog datuma. Kada bi mi morali najkasnije da znamo da će parlamentarni izbori da se dese onako kako je najavljeno 17. decembra? Pod pretpostavkom da je 17. decembar zaista ciljani datum da se organizuju izbori, najranije oni mogu biti raspisani 18. oktobra, a najkasnije 2. novembra. To su zapravo ti neki zakonski rokovi kada ih primenite na kalendar, tako prosto ispadne, što opet znači da ima mnogo prostora još za tu političku igru, manipulaciju i rekao bih sluđivanje građana Srbije o tome da li će izbora biti ili neće biti, kojih izbora će biti, zapravo ćemo vrlo verovatno ceo oktobar provesti upravo u tim kalkulacijama. Najkasniji datum je 2. novembar. Praktično, tada ćemo znati sigurno, je li, da li će ih biti 17. decembra. I sad imamo još mesec dana ove predizborne kampanje. Kako bismo mogli da kažemo? Pa ne, ja mislim da mi konstantno i živimo u predizbornoj kampanji. Mi živimo sada u nekom ritmu u kome ljudi ne žive. Ljudi obično idu na izbore jednom u 4 godine, malo se smire. Između toga ne iskaču im političari iz televizora svakodnevno. Kod nas nekako drugačiji je politički ritam sve u svemu. Ali jedan od, ili možda glavni istraživač Demostata, Srećko Mihajlović, glavni istraživač, je sada napravio jedan veoma zanimljiv tekst u Demostatu. Mnogo toga je tu rečeno, nećemo moći sve da obratimo, ali znači, i po njemu su indikacije takve da jeste počelo urušavanje rejtinga i pad popularnosti vlasti Srpske napredne stranke i samog Aleksandra Vučića. I sada
Kako vi to gledate u kontekstu eventualnog raspisivanja izbora? Je li to uzročno-posledično povezano? Pa sve je povezano, ali ne treba da zaboravimo da je prošlo 11 godina vlasti Srpske napredne stranke i upravo je Srećko Mihajlović odavno rekao da postoje ti neki periodi od po 12 godina vlasti. Naši redovni ciklusi, jel? Redovni ciklusi, da, imali smo te cikluse vidljive i ranije i sada otprilike dolazi ta neka 12. godina vlasti. Kada će izbori biti, da li će biti u decembru ili ne, ostaje, to imamo još mesec dana da vidimo, ali jeste primetno blago urušavanje rejtinga Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića, koje je primetno na više nivoa i primetna je jedna velika konfuzija u političkim opredeljenjima i stavovima građana Srbije, a kada postoji takva vrsta konfuzije, onda postoji i plodno tlo za nekakve političke promene. I sad kad kažete konfuzija, oko čega su nam građani zbunjeni? Pa oni su zbunjeni i oko toga za koga bi glasali i oko toga za koga ne bi glasali. Šta im se nudi, šta mogu da dobiju, za koga mogu da glasaju, ko će u kojoj koloni da izađe, kako nam izgleda opozicija, šta nam nudi vlast, šta vlast traži od nas. Dakle, na mnogo nivoa. Konfuzija naravno postoji povodom ovog posljednjeg dešavanja nesrećnog na Kosovu i Metohiji, u Banjskoj, tako da sa svih strana smo u jednoj potpunoj konfuziji. To je isto jedan od načina na koji Srpska napredna stranka vlada sve ove godine, da jednostavno se stvara takva konfuzija oko svih važnih pitanja. Da, to sam upravo htjela da vas pitam. Da li je recimo konfuzija kod ljudi, za koga da glasam, šta da očekujem, da li je ona postojala i ranije ili je ranije ljudima bilo jasno da kada glasaju za Srpsku naprednu stranku, da su po njima, jeli, po njihovim glasačima, mogli da očekuju tu stabilnost, taj mir koji im je bio obećan. Da li je ta konfuzija postojala i ranije? Veća konfuzija sada, postojala naravno u određenoj meri i ranije, ali je veća sada. Dobro, to svakako jeste zanimljivo. Kada slušamo opoziciju, već dugo tu kao jedan od najvažnijih zahteva stoji taj zahtev da izbori budu razdvojeni. Kako danas gledati na to? Jel postoji neki osnov na osnovu, mislim zakonski osnov, pravni osnov, na koga bi to moglo da bude traženo? Zakonski osnov apsolutno ne postoji, ali moram da kažem da smo mi odavno u našoj političkoj i društvenoj praksi izašli iz bilo kakvih zakonskih okvira u smislu da se oni strogo poštuju. Počeo od tog načela, dakle, neke redovnosti izbora i ciklusa na po 4 godine, mi smo odavno od toga izašli. Ovde se političke krize i potreba za izborima veštački stvara, tako da je samo plod političke kalkulacije to kada će biti u izbori i naravno o tome pre svega odlučuje vlast. Tako da tu zakon, nažalost, nema nešto puno sa tim, ali da, praksa ove vlasti jeste da izbori lokalni i nacionalni budu zapravo u istom danu i da se nekako taj rezultat na lokalnim izborima izvuče na ime predsednika Vučića, koji je do skora bio i predsednik stranke. E dobro, sad, ajde da nam to objasnite, zato što negde je preovladalo to razmišljanje kada je Vučić prvo desetinama puta najavljivao da će otići sa čela Srpske napredne stranke, onda na kraju je i otišao. I sada u ovom poslednjem intervju na radio televiziji Srbije vrlo je jasno rekao, pa da, ako me pozovu, ja ću dozvoliti da ta lista bude pod mojim imenom. Jedan od osnovnih razloga zašto opozicija traži razdvajanje izbora uvek je bio taj da na lokalu neko sa listom, sa imenom Aleksandra Vučića, kupi njegovu popularnost i da na lokalu bi trebalo birati ljude koji znaju zajednicu, znaju šta je zajednici potrebno, a na ovaj način to ne bude tako. Opet, postoji li zakonska prepreka da lista nosi ime čoveka koji više nije predsednik stranke? Ne postoji. Znači, potpuno je u skladu sa zakonom, ukoliko je to lice saglasno i da svoju pismenu saglasnost, da mu se ime nađe u imenu liste. Dakle, to može da se desi, tako da hipotetički može lista da nosi naziv Aleksandar Vučić.
Vučić i to je sve u skladu sa zakonom. Naravno da je sada govorimo o nekim demokratskim praksama i kako bi to zapravo izgledalo na terenu. Da podsjetim da je CRTA već više godina ponavlja tu stalnu preporuku, a to da bi na lokalnim izborima u lokalnoj listi, ako postoji ime i prezime, to ime i prezime bi moralo da bude onog kandidata koji ima prebivalište na teritoriji te opštine. Dakle, to je nešto što bi bilo zdravo rešenje i naravno u sve one probleme koje inače vode, imaju izbori na lokali, a to je da se negde uvek gleda šta se dešava na nacionalnom nivou pa se to preslikava na lokal. Tako ali to nigde ne piše kao ne piše, propis, te stoga ne mora da se poštuje. Da, to ime znači je samo vrh ledenog brega kada govorimo o lokalnim izborima i povezivanju sa nacionalnim. Dobro, i sada Ivana, hajde da malo posvetimo pažnju i tome šta se sve dešava kada su te famozne kolone u pitanju. Šta bi, recimo, kada govorimo o opoziciji, šta bi one značile glasačima i da li su te dve kolone, kako sebe nazivaju, jeli, prodržavne i proevropske opozicije, da li su te dve kolone koje bi mogle da doprinesu promeni vlasti u Srbiji? Pa sad, da li bi mogle da doprinesu promeni vlasti u Srbiji, to zaista ne bih sada mogla da kažem, ali sigurno da bi privukle veći broj glasača i birača da se izjasne za jednu od te dve kolone. Zapravo, kada govorimo o opoziciji koja je u centru i levo od centra, ili što neki kažu proevropskoj opoziciji, ona bi prema istraživanjima trebalo da izađe na maksimalno dve kolone kako bi pridobila najveći broj birača i kako bi najmanji broj glasova zapravo u tim izborima propao. To smo videli u Beogradu kako izgledalo kada nisu bili svi ujedinjeni, da kažem. Sa druge strane, ova desno orijentisana, desno od centra, desna zapravo opozicija bi trebalo da izađe u jednoj koloni, ukoliko bi želala do kraja da pridobije sve glasače koje može. Tako pokazuju istraživanja, ali to nije nešto što možemo da očekujemo, budući da pretpostavljam da će vlast pokušati na sve moguće načine da i tu desnu kolonu razbije kako bi razbila i broj glasova koji bi se onda rasuli na neke druge strane, neke druge možda opcije koje su bliske vlastima. Da, vidimo juče Dveri i Zavetnici sada i zvanično zajedno, tako da ide se i sa desne strane. Ide se i sa jedne strane i sa druge strane se ide ka tome i to glasači, pogotovo oni koji su abstinenti, primećuju i to utiče na njih pozitivno u smislu da će da izađu na izbore i da se izjasne. Znači glasači vole ujedinjenost, jel? Glasači vole ujedinjenost, bar u ovoj našoj sadašnjoj političkoj situaciji, ujedinjena, ukrupnjena opozicija bi bila pozitivna. Dakle, više bi postigli na taj način nego da izađu na više nekih različitih lista. Ali samo sam htjela kratko da se osvrnem na ovo kada govorimo o lokalu i o republičkim izborima i o tim lokalnim i republičkim problemima zapravo. Država će, vlast će i sada pokušati da neke državne probleme spusti na niže nivoe, recimo na lokalni nivo, i da ubedi glasače, ne samo svoje glasače, da su ti neki državni problemi koji zaista i jesu najveći državni problemi i njihovi lični problemi, poput pitanja Kosova, Evropske unije, Rusije i slično. A zapravo ono što mi čitamo u našim istraživanjima i posebno ovim poslednjim koje smo obavili, jeste da najveći lični problemi građana su zapravo njihov lični materijalni status, životni standard. I čak više od 50% građana se izjašnjava da je to njihov najveći problem. Dok s druge strane, kada govorimo o najvećim državnim problemima, Kosovo jeste najveći problem, ali samo četvrtina građana to smatra. Koliko se to preslikava u taj trenutak kada se glasa? Dakle, da li ljudi kažu to će nam biti nešto prema čemu ćemo se određivati? Siromaštvo, loš materijalni status, niske plate. Da li se na osnovu toga i određuju sutra? Utiče dosta, ali je vrlo kompleksno zato što mnogo drugih stvari utiče na to kada izađete da glasate, kako će glasati. Naravno da ima ljudi koji glasaju u odnosu na to kako se vlast ili opozicija odnosi prema pitanju Kosova, jer je to za njih u datom momentu najvažnije pitanje. Većini je ipak životni standard najvažniji. Ali postoji mnogi drugi detalji u okviru tog glasanja, šta vam nude da glasate za njih,
prikazuje se, naravno, medijska situacija je takva da mnogi građani u Srbiji nemaju pravu sliku onoga kakav je životni standard, kako se zapravo živi, nego misle sve kao evo za godinu, za dvije, bit će bolje, ne gledaju i dalje u svoj novčanik, mada je sve manje ljudi koji više gledaju u televizor, a ne u svoj novčanik, kada razmišljaju o tome kako glasaju. Postalo je, rekla bih, nemoguće. Ali vrlo je kompleksno pitanje i dosta stvari utiče na to. Mnogo hvala što ste bili naši gosti. Dakle, ako vas dobro razumem, sve može da bude, ne mora da znači. I tek ćemo znati 2. novembra. Baš tako. Ja mislim da je tako. I vi se slažete tu. Ali mislim da će 2. novembra biti jasno. Mada onda posle možemo da odlažemo za neki 2. decembar. Možemo za 23. decembar, možemo i kasnije. Lokalni izbori, ovi gradonačelnici koji su podneli ostavke u krajnjim nekim rokovima, mogu izbori da budu i u februaru, tako da... Polako, ima dosta tu kalkulacije. Dobro, biće svakako zanimljivo. Mnogo hvala što ste bili naši gosti. Hvala vam. Najljepše hvala, a u nastavku slede ove teme. Vidjet ćemo koje su to nove srpske reči. A zajedno među nama biće Nataša Aksentijević, Peđa Damjanović i Miša Obradović. Pre svega toga, košarka i naš Marko Novičić. Naime, nakon što smo celog leta slušali o tome koji su sve sjajni košarkaši pojačali i Partizan i Crvenu zvezdu, došlo je sada do tog trenutka da ih gledamo i na parketu. Kako su se ekipe formirale, tako su svakako rasla i očekivanja, tako da i crno-beli i crveno-beli počinju takmičenje u Euroligi sa nikada većim ambicijama. E sada, ne samo to, 24. sezona, tu je već naš Marko, sluša me, da li ću da pogrešim nešto, našeg najjačeg evropskog košarkaškog takmičenja počinje, evo sada uskoro, je li tako Marko, u Štark Areni. Za koliko počinje meč? Za nekih 16 minuta, Majo, ako ja ne grešim, ako mi je sat tačan, ali sve ovo što si rekla, si rekla dobro. Tako da, atmosfera ovde je zaista sjajna. Veliki broj navijača Crvene zvezde stigao je dok smo se i mi pripremali za ovo uključenje i pretpostavlja se da će i arena biti u potpunosti ispunjena, da će ovde biti ona atmosfera na kojoj su i protivnički igrači navikli kada dolaze da igraju protiv Crvene zvezde koja se vraća u arenu od ove sezone, budući da je prošla sezona igrala u Pionir, dakle večeras protiv francuskog Asvela, ne u potpunom sastavu Crvena zvezda, igraće Neipir, iako se pisalo da njega neće biti, budući da je on negde možda najzvučnije pojačanje ovog tima, a bilo ih je mnogo ovog leta, neće biti tu Bolomboja, Davidovca, ako ne grešim i Jaga, ali dakle zvezda svakako protiv Asvela koji je pobedila 2 puta prošle sezone i apsolutni je favorit prema kladionicama, dolazi nakon pobede u ABA ligi, dakle i Partizan i zvezda jedni i drugi ulaze, čini mi se sa većim ambicijama u ovu sezonu nego u onu prethodnu. Nekako se prirodno očekuje i Final Four, čak možda i neko osvajanje Evrolige. Partizan igra u 8:05, počinje i taj meč. Partizan odlazi kompletan na noge Makabiju, na jedno vrlo nezgodno gostovanje koje retko ko može da dobije u Euroligi. Partizan je prošle sezone izgubio tamo, ali je kod kuće savladao Makabi, pa vidjet ćemo kako će proteći i taj meč. Evo vidite, to je ta atmosfera o kojoj sam govorio, tako da, šta da kažemo, ko ne dolazi večeras u arenu, može da gleda oba meča na sport klubu, ko dolazi, neka se lepo provede i želimo pobedu za oba naša kluba. Majo. Puno bi ovo naš Marko Novičić, gledate ga ovde na ovom mestu već sutra. Mi idemo na našu sledeću priču. I sad ja ne znam da li su ovo nove reči ili su ovo reči sa kojima već živimo i funkcionišemo toliko dugo kada govorimo o selfijima, o lajkovima, o jet lagu, o hejtu. I postaje to pitanje i stoji to pitanje kada smo čuli neku reč koja nije stranog porekla. Srpski jezik koji jeste i bogat i raznolik se sve više osiromašuje, to upozorava struka. I zato je od 15. maja do 15. septembra na konkurs za najbolju srpsku reč pristiglo čak 500 predloga. I ko želi da čuje nešto kreativno, ko želi možda da zagraje moždane vijuge, može da glasa za najbolju srpsku reč na sajtu mojabiblioteka.net. Sviđ, bestebnost, zasenak, opazica, prikuma, umosklop, hladovivanje, zasutravanje. Obeštetiniti? Da. Nemam pojma. Bezna može. Kada li vuđena, bezna može. To su makedonske reči, jel? Smućak, nešto smutiti. Čije su to reči, izvinite? A duhoklonuće?
E, to znam. Šta znači? Kad kloneš duhom. To su neke stare srpske reči, kako šta je u pitanju. Zapravo obratno. U pitanju je veliko finale konkursa za najbolju novu srpsku reč. Inicijatori iz Londona ukazuju na problem. U srpskom jeziku je počelo dosta da se govori anglicizama, da se govori stranih reči, da je u stvari to na neki način uzelo zaista veliku meru i došlo dotle da mi često u cijelim rečenicama ne postoji ni jedna i lako razumljiva korenita reč. Što rađa pitanje kuda naš jezik ide? Bežimo od vlastitog jezika, bežimo iz vlastite kože, iz vlastitog prostora, pa i svoj jezik zamenjujemo za neki tuđi stranglizam ili da ne kažem još gore, stranglizam. Stanje je dijagnostikovano, a izgleda da je pronađen i uzrok. Naša prosveta, po onome kako se tretira, takva da ona ne neguje slobodno misleće ljude, stvaroce, ljubitelje vlastite kulture i što je ekonomska potka veoma slaba i onda ljudi odlazeći i povodići se za modernitetima zaboravljaju svoj jezik, tako dolazi do odliva pameti, pa i jezičke pameti. Igrati se, učiti, javno govoriti, pa tako očuvati, poručuju iz Male biblioteke, na čijem sajtu svako može da glasa za najbolju novu srpsku reč. Mi u okviru svoga jezika pokušavamo da smislimo nove reči, nove izraze koje će nam biti zajednički korisne. Da li će te reči u stvari početi da se koriste, to sasvim zavisi od korisnika. Neko će ih voleti, neko ih neće voleti, možda ćemo većinu zaboraviti, ali u stvari čak i to nije važno. Važno je u stvari da se upravo o tome razmišlja. A ideje su svuda oko nas. Pišem tako pesme i zbog toga ja neke smišljam reči. Slag. Beznekoš, eto. Životinjica koja kada dostigne maksimalnu brzinu se transformiše u nekog zmaja, recimo. Irena Štikovac, Televizija Nova.